Cveće na niško tržište uglavnom dolazi iz Sofije, Turske i gradova zapadne Srbije. Uzgajanje ukrasnog bilja nije popularno kao ostali vidovi poljoprivrede, pa i ne čudi što je ono malo skuplje nego u drugim mestima. Prvi koraci u bavljenju hortikulturom u Nišu počinju preko projekta podsticaja ženskog preduzetništva na selu, koje se završilo dodelom ukrasnih sadnica i alatom za tri polaznice koje su uspešno prošle obuku za uzgajanje ukrasnog bilja. Pomoć da imamo sa koga da radimo, od kud da uzmemo informacije, jer informacije puno više znači nego bilo šta. Jer džabe ja imam nešto što bi mogla da prodam kad ne znam gde, kako. Deo toga ide u zatvorenom, a deo će biti na otvorenom, pa mislim za početak nekih 40 ari, tri porodice na 40 ari. To je simboličan početak, to je... To je prvi put da se uopšte u našem kraju, da neko pokušava time da se bavi. Dame koje su prošle na ovom projektu dobile su pomoć od opštine Pantelej u vidu besplatnog plasiranja svojih proizvoda. Mi hoćemo da im omogućimo da imaju određeni broj tezgi na Durlanskoj pijaci, gde će te žene kasnije moći da plasiraju i da prodaju dekorativno lekovito bilje i cveće. A to ćemo dogovoriti naravno sa javnim komunalnim preduzećem Tržnica, budući da gradska opština Pantelej ima određeni broj tezgi kojim raspolaže i koje smo dali na korišćenje javnom komunalnom preduzeću Tržnica, i siguran sam, imajući u vidu izuzetno visok stepen dobre saradnje koju imamo sa tim komunalnim preduzećem, da ćemo tu veoma lako postići dogovor i da neće biti nikakvih problema. Zaključak završenog projekta je da u Nišu postoji tržište za uzgajanje ukrasnog i mirisnog bilja i da nema potrebe da se ono uvozi. Ovi prvi koraci biće odlična šansa za žene da se osnaže i krenu u sopstveni biznis, rekao je Savić.